Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati jednu novu igricu koja se zove Octodad, jedna fantastična igrica, jeste da je malo stara, ima sigurno 2-3 godine, ali je radnja neverovatno zanimljiva i odlučio sam da krenem jedan novi serijal i nadam se onako da ćemo svi uživati. Što se tiče same igrice, glavni lik u igrici je Octopod koji je žute boje i koji je jako, jako nespretan. Ne znam kako ću ja onako da se krećem sa njim, nadam se da će biti onako vrlo zanimljivo. Što se tiče još nekih stvari, treba posle da imam decu, da čuvam decu, da idem po dvorištu, da radim neke zadatke pošto će žena da mi naređuje i tako dalje. Biće onako jako zanimljivo. Pa ajmo ljudi moji da krenemo new game i da vidimo šta ćemo mi to lepo raditi u ovoj igrici. Idemo! Okej, gdje se mi to nalazimo ljudi moji? Da li je to venčanje? Je ovo moja lepa žena? He's just running late. He's always late. Uvek sreća moja, uvek! But what on earth is keeping him? Ma nema me bre! Mr. Gru, the wedding is starting. Are you ready? Čekaj bre! To sam ja, ljudi moji. You're not even dressed. Ma jok bre. Make yourself presentable. She's waiting for you. Ma nek čeka žena, šta da joj radim brate? Imam preča posla. Ljudi moji, ja sam ovaj Octopod, pogledajte sad šta treba da uradim. Okej, treba da počistimo sve odavde ovo. Ajde brate, ajde brate, guraj to. Šta je ovo, pao dole toalet papir, okej. Idemo dalje, pa šta je ovo bre, nije ovo metal čoveče, jače to gurni. Gurni jače za naše navijače, okej, šta sad treba da uradimo? Treba da sklonimo ovo ovde, okej, ovo je jastučiće, šta je već? Okej, to smo uradili. Kako sam lep čoveče, pogledaj gore. Okej, tu imamo jedan ključ, čekaj, šta treba da uradimo sad sa ključom? Okej, treba gore da podignemo, ali ovo nešto ne ide ljudi moji, stani bre. Ala bre! Smiri taj pipak, inače ljudi moji, igrica je neverovatno zanimljiva kao što sam rekao, čekaj brate, nisam probao kako ovo mogu da uradim. Okej, jesam otključao, čekaj, na desni klik, okej, dobro, pa otključaj bre nesretniče. Dečko, smiri taj pipak, čekaj, šta sad uradimo, okej, ajmo gledalce, ko je najlepši na svetu? Šta smo uradili bre? Čoveč, otišao zid, baci to gledalo, pustaj ga. Čekaj bre, inače ljudi moji, jako je teško onako kretati se sa njim, čekaj, čekaj, pa paci to gledalo bre, pući će čoveče, iseći ćeš ruke, tačnije pipke, nisam ja čovek, ja sam Octopod, okej, treba da odemo do vrata i šta treba sad da uradimo, treba nekako da otvorimo vrata, a to će biti jako teško, ne znam da li imamo neki ovdje ključ ili nešto tako slično, ili neka klešta brate, da glumimo malo lopove. Ne znam kako možemo da otvorimo ova vrata, nije mi jasno, ali čekaj. Okej, jako je zanimljivo kretanje ovog Octopoda, ne mogu onako da ga smirim. Čekaj, čekaj, čekaj. Idemo tu, ajde pipak. Ajde bre, pa je li to zaključano? Pa, Octopodu prokleti, gdje možemo naći ključ čoveče? Šta treba da radimo ovdje ljudi moji, nije mi jasno. Da li može sa levim klikom, čekaj. Pa to je opet isto, čekaj. Ja, što je ovo? Stani bre. Šta sam kliknuo sad? Aha, okej, na ovaj točkić. Okej, jesmo to otvorili? Jesmo, Octopode! Čoveče, ne daj da se zatvore vrata. Pa pusti tu kvaku, nesretniče. Gde sad treba da idemo? Treba da nađemo, ljudi moji, naše odelo za venčanje. Što će biti onako vrlo zanimljivo. Ovdje ne znam da li treba da sede gosti. Ili posluga, ili već neko drugi. Ali ja se nadam da neće vidjeti ovaj lom koji sam napravio. S ovim Octopodom, čekaj čoveče, pazi banana, okej, ovo mi se sviđa, ovaj efekt kad možemo da se okliznemo onako na bananu, okej, tu je torta, čekaj, šta je vamo, tu je torta mladenačka, čekaj da vidimo kako izgleda ta torta, brate, okej, nemamo vremena, ljudi moji, žena čeka tamo, moramo se obući što pre, inače ja uvek kasnim negde, okej, čekaj, aj sad, ulazi unutra. Našli smo ljudi moji odelo, čekaj, čekaj, kako sad mogu da obučem, pusti tu kvaku, ludi, Octopodu, okej, sad izgledamo onako fantastično, bukvalno kao neki menadžer, čekaj, tu imamo još neki ključ, fataj bre ključ, okej, si ga uhvatio, gdje ćemo sad, okej, čekaj, čekaj, ovdje imamo neka vrata, vjerovatno to treba da otključamo, bravo bre,
Stani bre, jesmo stigli na venčanje, čekaj bre, ulazi unutra čoveče, koji ti je klinac? Pusti tu kvaku! Okej, bravo. Kud sada idemo? Jao, majko, jesu ovo kineske vazde! One koštaju po 1000 evra, ljudi moji. Znači, 2000 evra smo već u minusu. Šta ovo duva, bre, ovde? Šta ovo duva? Ovo neka klima. Šta je ovo, čoveče, bre? Osjećam se kao da sam u Moskvi, ljudi moji. Pogledajte kako izgleda ova slika. Fantastično. Tu su neki balončići napunjeni helijumom. Oni helijum balončići koji lete u vis. Oni su fantastično, ako zanimljivi su. Za zezanciju, čekaj, brate, kud sad treba prođem? Čekaj. Tu imamo neka vrata, da li da pokušamo tamo da prođemo, čoveče, bre, nemoj preko klupe, šta se događa ovde? Okej, našli smo, ja mislim, i kravatu, i to lepter, onu kravatu koja je onako vrlo zanimljiva, čekaj, samo da vidimo šta treba ovde da radimo. Treba iza nju da uzmemo, ne znam da li smo trebali da razbijemo staklo, ali čekaj, kravatu kao prvo, moramo da budemo bar jednom u životu onako gospodin. Bar za svadbu, čekaj, kako ovo sada zakačim na mene? Okej, kravata ne želi da se okači na mene. Ipak sam, ljudi moji, gospodin. I ako se kravata ne da onako, ja ću nekako da je okačim. Čekaj, kao prvo ovdje imamo ogledalce, ogledalce. Kako izgledamo? Čekaj, jel mogu da ja okrenem, brate, ovo nekako kameru? Pa ovo nije kao na GTA. Čekaj, idemo gore. Šta sad? Okej, čekaj, čekaj, izgleda treba da otvorimo vrata. Idemo! Ti si jak! Išao si u teretanu kad si bio mali. Bravo, dečko, bravo, majstore. Pa ima žena da te voli za ceo život. Vidiš kakvi si fantastičan, bre. Ne znaš ti ti kud ideš. Pogledajte, ljudi moji, ove poteze. Zamisli, tu ćete ovakvu diskoteku i samo krene. Idemo napred, ljudi moji, bilo je dovoljno. Bilo je dovoljno densa. Čekaj, ovdje ćemo sve ovo da razbijemo. Ljudi moji, čisto ovo pokloni. Nadam se da nisu unutra neke čaše ili neke vazne, da je nešto skupoceno. Imaćemo velike probleme. Neki ljudi pričaju, šta se događa sad? Okej, šta on skače tamo desno, bre? Evo pacav neki. Ne, to je ribica! Ljudi moji, došla riba kod mene na venčanje. Ok, super. To je moja bivša riba. Šalim se. Inače se zove... Pobresita Milica. Aj, aj, aj. Čekaj, idemo napred. Što vi sad rade, brate? Kakve su ovo tačkice? Izgleda da me posmatraju, ljudi moji. Ja moram da budem onako... Dosta miran da prođem ovaj deo ovde, da ga ne srušim. Ok, ok, idemo polako, polako. Ajde, brate, kada si pijan? Šta to? Idu noge na X, bre! Čoveč, upravi to! Kao futbaler, moraš ovako noge da imaš! Ne, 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 sad te gledaj, žena! Smiri se, molim te, brate! Ko je jeo banane ovde, bre? Pa stani! Jel imam ovde na slavlju neke majmune ili nešto tako slično? Otkud banane, bre, ovde? Brate, šta mi je sa rukom? Čekaj, bre! Čoveče, šta radiš to? Dobro je, ženo, platit ćemo sve. Platit ćemo sve. Bitno je samo da ja dođem ovdje kod tebe. Jesam stigao? Okej, šta sad treba? Ženo, oprosti, molim te, sve ćemo platimo. Treba da nađemo prsten. Stani, gdje je prsten? Jel ima tu prsten neki? Stani, šta on si ja? Okej, čekaj. Fataj ga za noge, fataj ga. Fataj ga za noge. Okej, idemo sad. Jao, Jovanka, moja ženo. Inače, ovo je Jovanka, ljudi moji. Kako dokrenem vamo ovo čudo? Ovo vam je kao da vozite kamion, ljudi moji. Znači, kao da vozite kamion. Gle, čoveka, brate, jesi srećna sad, ženo moja. Evo ti prsten. Oženio sam se, ljudi moji. Pogledajte ovo. Ovo je moja svadba. Ja ću da budem oktopod. Jao, kakvi su to pogledi zaljubljeni, a? E, nismo vidjeli do kraja poljubac. Okej, sad vidimo oktopoda kako leti. Okej, njemu je sad lepo, zato što se ljube. Sad on žmuri. I onako osjeća se kao da propada kroz neke oblake. Upravo se to i događa. Oktopode, oktopode, neboj da mi padaš od ozgo. Ja, pazi sad kad ljosne dole, brate, na neku ulicu.
Imam osjećaj da će to da se desi. Idemo, za sad rušimo samo neka slova. Ljude koji su se onako potrudili da prave ovu igricu. Okej. Okay. Gde sam to upao sad? Upao sam u neku vodu. Budim se često po noći. A znam da nisam ni pijan ni lud. Iz ovog srca ja nemam kud. O, dođi mi. Ljudi moji, stigli smo do nekog dela. Okej, okay, tu je moja porodica. Imamo dvoje dece, to je jedno žensko, jedno muško i žena. Nadam se da žena neće biti onako puno zahtevna. Mi se trenutno nalazimo u našoj sobi gdje smo spavali. U sljedećoj epizodi nastavljamo dalje pustolovine sa ovim ludim oktopodom, ljudi moji. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!